Pozdrav društvo, evo danas sam rešio da vam preporučim jedan sajt za zarađivanje doge. Doge možete ovdje da zaradite besplatno i to kada se registrujete pomoću moga linka dole koji ću ostaviti ispod videa. Dakle, nalazimo se na Satoshi Tab. Zove se Satoshi, ali zarađujete doge. I ovdje možete vrlo brzo da zaradite doge. Sad ću vam pokažem i na koje sve načine. Znači, kada kliknete ovdje na falcet, onda se otvori falcet. I nije kao klasičan onaj falcet, što mi se veoma sviđa, već on vam odbrojava, znači koliko ste minuta otvorili falcet. I pritom zarađujete doge. Znači ne čekate ono 5, 10, 15 minuta pa da klejmujete doge itd. itd. Što je veoma interesantno i veoma zanimljivo, jer ovako faktički možete ceo dan da pustite da ide i da zarađuje doge. Znači ovdje dole imate strukturu nagrade, znači za 5 minuta koliko doge, za 15 minuta i evo na kraju za ceo dan dobijete nekih 310.371 dogitoši, u stvari nije ceo doge nego dogitoši. Tako da eto, ovdje možete zaraditi veoma fino doge coin, koji je inače skočio po vrednosti skoro kada je Elon Musk promenio Twitter logo u doge, što je bilo veoma iznenađujuće i smešno i tako dalje i tako dalje. Sad, znači što se tiče povlačenja doge, stvari da vam pokažem prvo kako ćete ovo. Znači vi možete da ga prekinete, ovaj falcet možete da prekinete u bilo kom trenutku. Samo kliknete next. Odradite ovdje šta treba, kaže verify your claim, solve captcha, to ćemo da rešimo. Kliknite da nisam robot, kliknite, kaže sa palmama, valjda ću kliknuti dobro sada, svuda, potvrdi. I sad imate još jednu, znači drugu captchu, left, right, znači right, pišemo right, claim now. Ne možete da pogrešite, evo dobili ste već doge. Sada, kada se ponovo vratite ovdje, vidjet ćete da falcet nije stao uopšte sa radom, on je krenuo ponovo da radi. Zato vam kažem da je interesantno i da veoma povoljno možete da zaradite besplatan doge. Što se tiče povlačenja, idete ovdje u finance i želite da povučete doge, sada imate, možete na falcet pay, ako imate otvoren falcet pay, ili direktno na vaš novčanik. Znači ovdje izaberete koji ćete, ja još nisam povlačio, čekam da se skupi dosta toga. Znači hoćete na falcet pay, ako povučete, znači morate da skupljate izvesnu sumu tamo, pa tek onda da povučete na svoj novčanik. A direktno ovdje, ovdje možete direktno na withdraw i unesete svoju adresu, unesete koju sumu ovdje doge je zarađeno i prebacite na svoj novčanik. Imate i referalni sistem, znači tu dobijete 10%, kopirate ovaj link, preporučite nekome. Dalje, ovdje imate PTC ad. Znači pay, plaćeno po kliku, tu vam se pokaže znači 10-15 dnevno i tu isto možete da zaradite doge, isto dobro plaća. Šta još? Imate i loteri, to se ne bi igrao, mislim da kupujete tikete, kupite tiket za toliko i toliko pa ako dobijete, dobijete, ako ne dobijete, ja više volim da skupljam.
nego da se kocka. I tako možete pogledati još nešto. Evo, danas moj balans je juče i danas. Znači, skupljeno je oko 4.363.255 do Gitošija. To je za sada to. To sam hteo da vam pokažem i da vam preporučim kako da zaradite doge. Znači, evo, ponovo ćemo focet da vidimo. Focet radi. Da, imate i ovde još, šta sam, da, još sam teo to još da vam pokažem. Daily challenge. O, daily challenge, znači, dnevni izazov. Ja sam već jedan odradio od 15 lejmova i zaradio oko 500.000 dogitošija. Evo sad kad bi opet, znači, klejmovo 25 puta, fali mi još procenata, do 1 milion doge. Short linkove ne rešavam, za short linkove isto, znači, izbjegavajte, jel, može da vas koštaju na telefonu računa, ako ih završavate. E, tako, to je to. Znači, kasnije ću vam još preporučiti još jedan focet na koji možete da klejmujete svakih 5 minuta razne kriptovalute. To je to, pozdrav od mene. Pa se čujemo, možete da komentarišete dole, možete da se registrujete putem linka koje budem ostavio dole i da zaradite ako vas interesuje besplatno doge. Pozdrav!